najveći praznik u toku godine, pored 12 velikih gospodnjih praznika koje imamo, Vaskrs se smatra najznačajnijim praznikom, a slavimo upravo i najvažniji događaj za sve ljude, pa i za čitav svet koji je Bog stvorio, a to je Vaskrsenje Hristovo. I po Jovanovom evanđelju, kako smo čitali ovih dana, Marija Magdalena je došla na grob i videla da je kamen na grobu pomeren i, kaže, nadvirila se nad grob i videla dva čoveka, odnosno dva anđela u belim haljinama kako sede. I oni su se obratili Mariji i pitali je: ženo, zašto plačeš? A ona reče, kaže, zato što mi, kaže, Gospoda uzeše i ne znam gde ga položiše. Tada se, kaže, okrete unatrag i vide Isusa, ali ne znađeše da je Isus. I reče mu, misleći da je gradinar, tako piše u Evanđelju: Gospodine, ako si ti, kaže, uzao telo, kaže mi gde si ga položio, ja ću ga uzeti. A tada on njoj reče, Marije, i ona je stvari tada vidjela da je to Hristos, da je to Vaskrsni Hristos. I brže bolje ide, učenicima javlja, a Hristos se već u nedelju uveče javio, Vaskrsni Hristos se javio i svojim učenicima. To je zaista praznik nad praznicima, slavlje nad slavljima, jer onaj ko veruje u Boga, on veruje u Vaskrsenje Hristova. I to je naša uteka, naša radost, naša nada u stvari, da jednostavno da smrt nije ono što se ne može pobediti i što se ne može prevazići. Bog je to pokazao, Bog je jačio od smrti, vidite, Bog je postao čovjek, on je poživeo na zemlji, stradao je zbog naših grehova, ali radi spasenja i čoveka i uopšte čitavog stvorenog sveta, i vaskrsao je trećeg dana. Tako da svi mi slavimo Vaskrsenje Hristovo, radujemo se pre svega, i ja želim svim našim sugrađanima da uputim vaskršnje čestitke, da se raduju danas, da se raduju životu, jer u stvari Vaskrsenje je to pobjeda, u stvari života na svim stradanjima, pa i nad smrću. Pozdravljam sve naše sugrađane, sve piroćance, sve verne. Mi koji verujemo, mi prenosimo tu na neki način vaskršnju radost i na onim ljudima koji sumnjaju i na onim ljudima koji ne veruju. Dakle, prisutan je taj vaskršnji duh, duh radosti, čuvenim tim našim i najstarijim pozdravom: Hristos Voskrese. Jedan svetitelj ruski, sveti Serafin Sarovski, kažu da je čitavog svog života pozdravljao ljude upravo tim pozdravom. Kaže: Hristos Voskrese, radost donese. I ako može naša vera da se pretoči u jednu rečenicu ili u te dve reči, onda je to zaista tako. Hristos Voskrese.